I ćao svima i danas mi se dešava neko ludilo u glavi, samo mi fali ona metla da bude fleksibilni aplikator. Pa ćao svima, kako ste mi danas? Pa danas ja nešto za vas, nešto slatko, bagarano vašeg i mislim mojeg, a to je da se ja klempam. Dobro. I pogledajte, sad ćemo da ovo ovde smijeće bacimo i mi ćemo da ovo pokupimo. Samo da se javimo. I evo mene, vraćamo se. Ajmo sad ovo da... A sad... Ovdje ja stvarno ovo da spremim. Ja ću ja stvarno možda podišem. Vidimo se.